Prošle godine smo imali povećan broj prijava u tom delu, a takođe smo imali, znači, da prijave koje su bile jesu ta krivična dela s tim nasilnim elementom kod maloletnih lica su bila na zabrinjavajućem nivou, s obzirom, kažem, o samom načinu izvršenja tih krivičnih dela i prosto negde odsustvo tolerancije, odsustvo tog nekog razumnog rešavanja konflikata, malo nas je zabrinulo, došli smo u situaciju da se pitamo u kom to društvu mi živimo kada je tako vršnjačko nasilje bilo izraženo i šta je potrebno da se odradi, da negde stanemo na put tome i negde svesni smo da to ne može samo jedna institucija da radi, moramo svi mi zajedno da se uvežemo i da pružimo paket mera za pomoć i podršku maloletnim licima koja ispoljavaju asocijalno ponašanje, da prosto negde zaustavimo to vršenje krivičnih dela i da negde i pratimo šta se događa tu. Tokom prvih 6 meseci ove godine nismo imali drastično povećanje kod maloletnih počinioca krivičnih dela, ali negde smo pokušali da sprovedemo određen preventivni rad, kako kažem, ne bi došli u situaciju da opet se susretnemo sa kontinuiranim krivičnim delima sa elementom vršnjačkog nasilja. Tako da sada situacija, mogu da kažem, je normalizovana i nemamo krivična dela sa takvim elementima nasilja. Vidjet ćemo šta će biti u narednom periodu, pratit ćemo naravno, sprovodit ćemo preventivne mere, jer prosto preventivni rad je osnova za suzbijanje svih negativnih pojava, međutim, nažalost, centri za socijalni rad nemaju mogućnosti, nemaju toliki broj stručnjaka i toliko vremena na raspolaganju da se bave preventivnim radom, iz razloga, da kažem, što prosto svuda ima određenih povećanja u svim kategorijama, pa mora se to sve obaviti na vreme. Tako da, eto je to, to je takođe bila jedna od tema na društvenom tematskom dijalogu, mogućnost pospešivanja prevencije, jer je, kažem, izuzetno značajno da se razmišlja o preventivnim aktivnostima, jer vi ste tu negde poprilično suzbili problem kada se bavite prevencijom tog problema.